Najavljeni protest pojedinih sindikata u Železnicama Srbije nije borba za prava radnika, već pokušaj da se spreči zavođenje reda u tom javnom preduzeću, smatra generalni direktor Železnica Srbije Dragoljub Simonović. Svakako ću isterati ovo do kraja. Moramo da štedimo, narod ne može da drži više ovakvu bahatost. Ne samo njihov, generalno gledajuće tendencije u društvu je i život u Srbiji je mnogo težak. Ako vi imate 76 plata po 100.000 dinara i još jedno 100 radnika, 200 koji ne vidite primaju plate, ne rade ništa, rade nešto za njih. Pa tu imate privatan biznis, pa neke kafane, pa nema od toga ništa. Znači mi sve popisujemo i zavodimo red.